podcast. Moje ime je Ivan Kosogor i ja sam podcaster. U današnjem podcastu pričat ćemo o tome šta je samopouzdanje, koji su to neprijatelji samopouzdanja i kako odmah možemo da dupliramo, odnosno da povećamo naše samopouzdanje. Pre nego što krenemo, voleo bih da podelim sa vama jednu priču o mudracu, ženi i detetu. Naime, žena je pokušavala na sve načine da objasni svom detetu zašto nije dobro da jede slatko, da treba da prestane da jede slatko i jednostavno nije mogla da nađe rešenje. Makoliko ga kažnjavala, makoliko mu objašnjavala, dete je i dalje jelo slatko. Priča inače nije istinita, priča je metafora, čisto za da vas ne udubim u priču, a da kasnije samo izvučem zaključak. Tako da, sve načine je pokušavala i jedna prijateljica je rekla da postoji jedan stari mudrac na planini, međutim jednostavno nije moguće da se ode kolima do njega, potrebno je nekih 7-8 dana hoda do njegove kuće. I žena šta će više, nije znala šta da radi, ok, kaže, to mi je ono poslednja nada. Spreme se oni, prošlo je 8-9 dana skoro, oni su se popeli gore do njegove kuće, on je onako jako tih, sa dugom bradom, zamislite ga, oblikujte ga kako biste vi želeli. I sedne ona ispred njega sa svojim detetom i kaže, molim vas, kažite mu da ne jede više slatko. Kaže, kažnjavala sam ga, objašnjavala sam, trudila sam se, jednostavno ne može da prestane, jer molim vas, vi mu kažite da prestane. I mudrac pogleda nju, pogleda u dete i kaže, dođite za 15 dana. I žena sad kao, kako, sad sam se toliko, sam se umorila, da sam se popela, pa nemam vremena, pa samo mu kažete, samo mu dajte mu, vi sa vama će da veruje. Mudrec pogleda, kaže se, dođite za 15 dana, okrenu se i izađe iz sobe. I žena iznervirala se, razljutila se, ne može da veruje. Međutim, ona je istrajna u tome da njeno dete prestane da je slatko, siđu sa planine, vrate se opet za dve nedelje, 15 dana, i sedno opet ispred njega i on kaže, znaš šta, kaže, nemoj da jedeš slatko, kaže detetu. I to je bilo to. I sad žena kao, hvala, dete, prestade da jede slatko u ovoj našoj priči. I žena mu se zahvali i kaže, zašto ovo niste mu rekli prvi put kad sam došla? On kaže, ja sam tada jeo slatko. Poenta ove priče jeste da sve ove lekcije koje delim sa vama u ovom formatu, ako ste pratili podcast ranije, primarni, glavni format je bio format intervjua. Međutim, odlazak u Ameriku je poremetio malo tu taj sistem koji smo imali i samim tim se otvorila nova prilika, a to su upravo lekcije u vidu predavanja. I da bi ovaj podcast ostao živ i da bi ovaj podcast funkcionisao na nivou na kom ja želim da funkcioniše, primetio sam da dosta online intervjui mogu da odvuku sa one prave vrednosti zbog nekog kvaliteta snimka, zbog interakcije, jer ja onda gledam u kameru, mislim, ja i sada gledam u kameru, ali je potpuno drugačiji moj pristup, ali kada radim intervjue može da bude malo neprijatnije za slušanje. Tako da sam se odlučio za ovaj format, istražio želim kroz ovu priču zapravo da vam kažem da ništa što delim sa vama u ovom formatu neće biti nešto što ja sam ne primenjujem. To mi je jako važno da se razumemo, isto kao što na početku svakog podcasta, kao i na kraju svakog podcasta u ovom formatu, kažem vam, ja nisam ekspert za samopouzdanje, ja nisam neko ko uči i trenira druge ljude kako da imaju više samopouzdanje, iako smatram da znam dosta o tome, isto tako to ne znači da ja želim da se postavim kao neko ko je vaš guru za samopouzdanje ili bilo koju drugu temu koju obrađujemo. Kada se pripremam za ove podcaste, kada pripremam sadržaj, za mene je to istraživački proces, ja uživam u tome, a ovo je jedan od načina da podelim sa vama sve ono što sam naučio i sve ono što je meni lično u mom životu donelo korist i benefite i iskreno se nadam da će i vama biti nešto od ovoga interesantno. Podelit ćemo ovaj podcast u tri
tri kategorije, odnosno tri faze. U prvoj ćemo pričati o tome šta je samopouzdanje, u drugoj ćemo pričati o neprijateljima samopouzdanja i u trećoj fazi ćemo pričati o tome šta je ono što možete da uradite konkretno odmah kako biste zaista promenili svoje samopouzdanje. Kada pričam o tome šta je samopouzdanje, jako mi je važno da podelim sa vama svoju ličnu priču kao neko ko je proveo mnogo godina i minuta i sati na sceni, kako u glumi, tako i kroz nastupe folklora. Ja zaista uživam kada je svetlo upereno ka meni. Evo i danas se bavim poslom gde je kamera upreta ka meni. U ovom formatu malo više nego u formatu intervjua, ali i dalje se tu nešto dešava. Ja se zaista osjećam komforno i prijatno kada treba nešto da nastupam, da li je nastup u vidu ovog predavanja ili u vidu nekog igranja, plesa, šta god. I često sam zamišljao da je moje samopouzdanje došlo upravo iz prvenstveno u stvari iz tih nastupa, iz tog izlaganja pred ljudima. Međutim, pripremajući ovaj podcast, došao sam do jednog novog zaključka, to je da je zapravo nešto drugo koren samopouzdanja u mom slučaju, a možda ćete uspeti to da pronađete i kod vas. Sećam se kada sam gledao prvu predstavu u školi, to jest bili smo u Domu kulture u Obrenovcu i tada sam bio drugi razred. Na sceni je bio Lazar Milošević, on je godinu dana stariji od mene. Laza je jedan opasan glumac. Bio u tom trenutku sa 8 godina, zatim se pojavio i u nekim filmovima. Dosta predstava je odigrao. I Laza je glumio u toj predstavi babu. Ja se sećam tačno gde sam sedeo i sećam se prvi put sam pomislio, wow, ja bih voleo da budem jednog dana na ovoj sceni. Nije prošlo nekoliko meseci nakon tog događaja, učiteljica Mira je ušla u učionicu, mi smo bili na času likovnog, i pitala je da li je neko zainteresovan za dramsku sekciju, i ako jeste, da se nakon nastave samo pojavi u glavnom tom dvoru tu gde smo se svi nalazili i da pričamo više o tome. Bila je uloga za predstavu mladog doktora koji treba da pregleda svoju učiteljicu koja ga nije prepoznala. Igrom slučaja, igrom sudbine, ja sam dobio tu ulogu. Kaća Gajić je igrala učiteljicu. Skoro sam vidio neke slike kada smo svi bili tako mali, 8-9 godina. Ja se sećam scene kada kažem učiteljice, vi mene ne prepoznajete. U svakom slučaju, to je bila prva predstava koju sam igrao, prva glavna uloga koju sam dobio. Nakon toga sam učestvovao u svim mogućim predstavama do maltene kraja moje srednje škole. Tu se pojavio i folklor i razne druge aktivnosti. Ono što je koren mog samopouzdanja, ja bih rekao, jeste upravo ta radoznalost. Ta moja želja da se, ja nisam preispitivao tada da li sam ja dobar glumac, da li ću ja da glumim u Hollywoodu, da li ja nisam projektovao nikakve budućnosti u svojoj glavi, niti bilo šta drugo. Meni je bilo zanimljivo to što su oni na sceni, to što oni glume. Zatim kasnije kada smo krenuli da pripremamo predstave, te probe su mi najlepši period mog detinjstva, kao probe folklora. Nastup je jedna posebna nagrada za sve te vežbe i probe, ali ono što se pamti su zapravo ti neverovatni sati provedeni sa meni dragim ljudima. I ta radoznalost je nešto što mi je kliknulo pre nekoliko dana. I ja, od kada sam se oženio, slušam moju suprugu Emu kako mi priča, ne mogu da verujem kako imaš samopouzdanje, zašto ti imaš toliko samopouzdanja, nikad nisam upoznala nekog ko ima toliko samopouzdanja. Ja sam iskreno verovao da je to nešto što je meni prirodno. Međutim, to je nešto što je
zapravo deo jednog modela razmišljanja koji sam razvijao, zahvaljujući prvenstveno mojim roditeljima i mojoj mami koja je od uvek toliko verovala u mene i ja mislim da čak i u situacijama kada ja nisam ni bio svestan da nešto mogu ili nisam verovao da mogu, njena vera me je ojačala i bila mi vetar u leđa. Isto nikada neću zaboraviti rečenicu kada mi je rekla da ne mislim da možeš, ne bih te ni pitala zašto to nisi uradio. I meni je to bilo kao, aha, ako moja majka misli da mogu, pa zašto ja ne bih to onda mogao, stvarno, ona me poznaje. U suštini, ideja sa ovom pričom i sa ovim uvodom jeste da vas podsjetim da ste vi u jednom trenutku bili radoznalo dete, dete koje je želelo da proba, dete koje se nije bavilo tim nekim projekcijama budućnosti, dete koje je jednostavno želelo da živi u trenutku. I ja jesam imao tu neverovatnu sreću da kroz sve te moje znatiželje i radoznalost nikome nije zaustavio, niko mi nije zalupio vrata i rekao mi, ovo ti ne možeš. Zaista, od glume, folklora, kasnije školovanja, pisanja knjiga, pokretanja ovog podcasta, do najsitnijih detalja u mom životu, zaista vrata su bila otvorena. I ja sam veoma zahvalan zbog toga. Često ću danas pričati o aroganciji jer se samopouzdanje sa arogancijom često može pomešati, ali dugo sam ja, kada imate mnogo otvorenih vrata uzastopce, vi se više ne bavim, barem u mom slučaju tako, ja se više nisam bavio time, meni ide lako, meni je sve to super, ja sam se više bavio time kada će se vrata zatvoriti. Jer sam očekivao u stvari da to mora da ima neki svoj kraj. Međutim, ono što je barem do sada bio slučaj jeste da svaki put kada bi se otvorila neka nova vrata, ja bih bio drugačiji i mudriji na neki način i pametniji. I onda bih odluke svoje donosio na neki drugačiji način. Tako da priča o samopouzdanju u nekom tom generalnom, odnosno generalizovanom obliku bi bila da mi možemo da uradimo nešto, da imamo samopouzdanja, da smo spremni, da nas niko ne može zaustaviti i tako dalje i tako dalje. Međutim, ovu našu priču kao i prethodne podcaste i teme koje smo obradili, ja zaista želim da se osvrnem na neke stvari o kojima mi ne razmišljamo toliko često. Zato i danas počinjem upravo ovu priču sa samopouzdanjem o radoznalošću. I krećemo u stvari u toj prvoj fazi o tome šta je samopouzdanje i način na koji ja posmatram samopouzdanje. Za mene postoji mnogo definicija, kao što sam sada rekao, samopouzdanje možemo posmatrati iz mnogo različitih perspektiva. Ono koju ćemo danas uzeti i ona koja meni najviše leži i odgovara i koja se uklapa sa onim kako se ja osjećam, jeste samopouzdanje za mene predstavlja poverenje da nešto mogu da uradim, da je nešto ima smisla uraditi i da to nešto ja zaslužujem. I samopouzdanje kao kroz prizmu posmatranja kao poverenje i meni najviše leži i najviše mi se uklapa u tu sliku u kojoj vidim sebe. Kada posmatram samopouzdanje kroz poverenje, ja se više ne bavim time da li sam ja najbolji od svih podcastera. Da li sam ja najlepši, najpametniji i šta god. To ne igra ulogu kada je u pitanju poverenje. Poverenje igra ulogu u tome da danas znam kada sednem da ovo što radim ima smisla. Da ovo što pričam, ja mogu da ispričam na najbolji mogući način. Da ovo što ja radim će imati korist za nekoga ko trenutno sluša. E to je to poverenje koje je meni usko vezano sa samopouzdanjem.
Međutim, hajde da odemo jedan korak dalje. Kada pričamo o samopouzdanju, često kažemo, jo, nemam samopouzdanje. Ali samopouzdanje, ako posmatramo kao celokupnu sliku, mi imamo mnogo uloga u toku dana koje igramo. Ja sam u ovom trenutku u ulozi podcastera. Kada završim snimanje ovog podcasta, iako već imamo isplanirani dan, tako da ću provesti dan sa Emom i sa Vukom, dakle ja ću biti u ulozi oca i supruga. Kasnije, ukoliko se budem čuo sa svojim roditeljima, ja ću biti u ulozi sina. Ukoliko odem na svoj drugi posao, ja ću biti u ulozi zaposlenog. Dakle, mi igramo mnogo uloga u toku dana. Nekada igramo nekoliko uloga u određenom trenutku. Kada pričamo o samopouzdanju, u kojim to tačno situacijama nemamo samopouzdanja? Na kom polju nemamo samopouzdanja? I samim tim od te neke šire slike nemam samopouzdanja, mi dolazimo do nemam samopouzdanja kada treba da komuniciram sa svojim šefom. Naprimjer, imaćemo jedan super primjer kasnije za to. Sa druge strane, kada recimo da prođemo kroz ovaj primjer, ja se zaista osjećam super komforno i lagano da sednem i da ispričam sve ovo. Ispred sebe imam skriptu kao i uvek, imam kamere, svetla, sve tu kako treba. Ne razmišljam mnogo o tim nekim tehničkim stvarima. Međutim, na početku, kada smo krenuli da snimamo podcast, ja nisam znao ništa o kamerama. Ja sam bukvalno kucao na YouTube-u da vidim kako da upalimo snimanje na kameri. Pa smo onda proveli dobar period, nekoliko sigurno desetina podcasta smo snimali sa pogrešnim funkcijama na kameri. Bilo je uključeno da kamera treba da slika, međutim mi smo snimali u tom formatu, slika je lošija, lošiji je kvalitet i tako dalje. Dakle, taj tehnički deo za mene je bio, ja nisam imao samopouzdanja, ali sa druge strane, deo kao podcastera, deo kao neko ko postavlja pitanja, neko ko treba da bude radoznao, za mene je to bilo sasvim prirodno. Od samog početka, priprema za podcaste je za mene od uvek izgledala isto. Zato što sam imao poverenje u sebe, ali nisam imao poverenje u kameru. I mnogo sam se više bavio time da li će da se snimi dobro, kako ćemo ovo kasnije da uradimo. To je meni bilo opterećujuće. Kako smo rasli, naravno, i kako smo unapređivali opremu i kupovali neke nove i savremenije tehnologije, danas je to mnogo lakše i jednostavnije. Ali upravo moja slika o tome, da mislite da sam ja krenuo da radim, i kao, jo, ne mogu, ja nemam samopouzdanje, ja ne znam kako da snimam. Ja verovatno bih i odustao od snimanja podcasta, jer meni bi to bio toliko veliki problem, jer sam fokusiran samo na to. I to je ono što se dešava, kada ne znamo na kom polju nemamo samopouzdanje. Ta slika je mnogo široka i onda mi nemamo samopouzdanje. Ali kad znam, ok, čekaj, ja na ovom polju nemam samopouzdanje. Pogledajte koliko je ovo manje polje u odnosu na sve ostalo što ja mogu da ponudim. Na sve ostalo što ja mogu da dam. I kada promenimo tu perspektivu, kada počnemo da radimo na samopouzdanju na pravi način, na način na koji kažemo, ok, gde to škripi? Jer danas, na primjer, ja kao što sam već rekao, nemam problem da sednem da snimam ovaj podcast. Ali, da mi date da šutnem penal, ne znam, za reprezentaciju i da je to odlučujući penal na nekoj utakmici, da li ćemo proći dalje ili osvojiti neki šampionat, ja bih se verovatno onesvestio. Ja ne bih to nikad, ja ne mogu da gledam nekada penale. Kada su bitni penali, kada se igraju, kada igra neka utakmica koja je jako važna i neki tim koji ja obožavam, ja ne mogu da gledam penale. Ne mogu, jednostavno, ne osjećam se dobro. Ne bih nikad mogao da šutnem taj penal. Dakav utisak imam. Dakle, treba da znamo na kom tačno polju nemamo samopouzdanje. I kada pričamo o tome da je samopouzdanje poverenje, i kada pričamo o tome na kom polju nemamo samopouzdanje, to nam otvara zaista jednu drugačiju sliku o tome šta je samopouzdanje. Možda se postavlja pitanje, zašto bismo uopšte radili na tome da imamo samopouzdanje. Upravo kroz samopouzdanje dolazimo do tog nekog posebnog kontakta sa sobom, objasnit ću. Pre početka podcasta i karijere koja sada traje već
ulazimo ulazimo uskoro u petu godinu, u četvrtu godinu, 3,5 godine snimamo. Ja sam posmatrao neke uspešne ljude oko mene, neke moje prijatelje, a neke nisam poznavao lično. I jedan od njih, od tih prijatelja, jeste i Milan Maglov. I svaki put kada odem sa Maglovim na neki ručak ili na piće, ja zaista uživam u tome kako on priča, kako uživa u tome što on radi i čime se bavi. I uvek sam sebi to govorio, kako bih voleo da jednog dana mogu kao Maglov da kažem, ej, moj posao koji radim me ispunjava, upoznajem fantastične ljude kroz moj posao, uživam u tome što radim, dobro zarađujem u tome što radim. Hteo sam sve te aspekte da objedinim kroz nešto što će biti moja stvar, moj posao, moj život. I kada se pojavio podcast, tada sam došao u dodir sa tim i tada je isplivalo sve ovo što sam vam do sada rekao kroz te predstave, glumu, folklor, razne neke životne situacije, vaspitanje koje sam dobio od svojih roditelja. Sve to dovelo do toga da se taj podcast uklopi u jednu celinu i da to izgleda kao da sam ja to od uvek radio. E, to je to samopouzdanje koje je mi omogućilo da dođem u kontakt sa sobom. I kada dođemo u taj dodir sa sobom, mi onda možemo da pružimo svetu, kao što ja sada radim u ovom trenutku, određenu vrednost. I na osnovu te vrednosti mi kasnije stvaramo neke nove vrednosti. To je jako, jako zanimljiva priča. Rekao sam da ću pričati o aroganciji. I o tome da često samopouzdanje možemo da pomešamo sa tim nekim arogantnim stavom, da ja sam najbolji, ja sam najjači, ja ću to, niko drugi ne može i tako dalje. Za mene samopouzdanje ne znači konkurencija, za mene samopouzdanje ne znači da ću ja sad da budem najbolji ko će ispričati ovaj sadržaj. Ali isto za mene ne znači samopouzdanje da kada ja se ne preispitujem toliko kada je u pitanju da li ja sada sam najbolji podcaster, da li ja to mogu. Mi ako sednem, ja sada ću da sednem sa, ne znam, nekim gostom i da snimim podcast, čak i ja sutra da sednem sa istim tim gostom, neće biti isti podcast. A kamo li neko drugi da sedne sa njim, iz svoje perspektive, sa svojom pričom, sa svojim životom. E, upravo tako ja posmatram i samopouzdanje kao nešto što svako od nas ima i potrebno da dođe u dodir sa tim i onda će se otvoriti ona vrata o kojima smo pričali. Mislim da je super vreme da pređemo na drugu fazu, odnosno da pričamo o tome koji su to neprijatelji samopouzdanja. Prvi neprijatelj samopouzdanja jeste poređenje sa drugima. I poređenje sa drugima nije nov koncept za nas. Niti ste verovatno prvi put čuli, sigurno ste čuli mnogo puta, ali poređenje kreće od malena. Od, ne znam, kada smo deca pa mi krenemo da plačemo u restoranu, a neko ne plače, neko dete ne plače, pa nam roditelji kažu, ja vidi kako on ne plače, a ti plač. Prvo poređenje. Onda krenemo u školu. Pa onda Marko ima sve petice, a ja nemam. Pa onda majka kaže, a kako Marko može da ima sve petice, a ti ne možeš? Drugo poređenje. I mi tako naslutimo i prihvatimo taj neki model poređenja, nismo više ni svesni toga. S tim što se više ne poredimo sa Markom, sa kojim donekle i možemo da se poredimo, jer smo tu negde iz istog kraja, iz istog grada, idemo u isto odeljenje, imamo istu učiteljicu, pa dobijemo znanje na isti način, pa tu negde i možemo da napravimo, ok, ajde da vidim kako ja to mogu. Ali mi se danas poredimo sa ljudima sa društvenih mreža, mi se danas poredimo sa slikama koje imamo o ljudima koje ne poznajemo. I tu nastaje problem, jer u tom takmičenju mi uvek gubimo. Zašto? Pa prvo, zato što nismo proveli svaki sekund sa tom nekom osobom, da bismo znali kako se ona zaista osjeća. To što nama izgleda nešto super van
ovaj, ne znači da je i unutra, da je i unutra super. Tako da, kada se poredimo sa drugima, mi stvaramo jednu nerealnu sliku. I ta slika postaje naša, nešto ka čemu mi stremimo. Ali to je prosto težak način da se živi. I onda dolazimo do toga da imamo utisak da život nije fair, da mi nikada nećemo dostići to. Sa druge strane, mi možemo i da se kroz poređenje sa drugima povučemo unazad. Šta to znači? Na primjer, ako ja sad uživam da igram fudbal, okay, i krenem da se poredim sa Messim. Ovo je stvarno plastičan primjer. Ali krenem da se poredim sa Messim i kažem, ja, Messi je čoveč ovde. A ja ne postojim na toj mapi kada je u pitanju Messi i fudbal. Okay? Ajde da uzmemo realnu stvar. Koliko je vremena Messi proveo na terenu? Koliko minuta i sekundi u svom životu je Messi razmišljao o fudbalu? Koliko je Messi se odrekao stvari zbog fudbala? A koliko ja? Samo malo realnije da se uporedimo. Pa da vidim, čekaj, okej. Ima smisla što je on tu, a što sam ja ovde. Naprimjer. Dakle, poređenje nije nikada realno. Čak i ako se poredite sa nekim koga poznajete, to i dalje neće biti realno. I šta je ono što se dešava kada se poredimo sa drugima? Mi nesvesno šaljemo poruku sebi, ja nisam dovoljno dobar, voleo bih da budem kao on, ljudi će me više voleti ukoliko sam kao ta neka druga osoba, ono ko sam ja nije dovoljno vredno da pokažem. I to utiče na naše samopouzdanje. To se onda pretvara u jednu novu sliku koju mi pokušavamo da bojimo, kasnije ću pričati o te dve slike, ali kada se upoređujemo sa drugima, mi jednostavno gubimo kontakt sa sobom. Gubimo taj dodir. I često pričamo o dodiru sa sobom kao nečemu što je za mene lično jedna od ključnih stvari kada je u pitanju uspeh. I poređenje se javlja u... iako je to neprijatan proces, javlja se u nekoliko oblika. Može da se javi u obliku zavisni, kada zavidimo drugim ljudima, kada smo ljubomorni, kada odbacujemo sebe, kada kritikujemo sebe. I u jednom podcastu, ne znam sa kim sam tačno pričao, ali sam rekao, kada nosimo tuđe cipele, nažuljamo noge. I kada se trudimo, kada se poredimo sa drugima, šta mi onda, mi pokušavamo da izgledamo kao neki drugi, pokušavamo da se ponašamo kao neko drugi i to nas žulja, jer to jednostavno nismo mi. Mi znamo da to nismo mi. Drugi ljudi koji dolaze u kontakt s nama znaju da to nismo mi. I ne postižemo ništa korisno, niti ništa dobro, kako za nas, tako ni za druge. Drugi neprijatelj je strah od uspeha. I za mene je to, znam da se često priča o strahu od neuspeha, šta ako pogrešim, šta ako, ali mislim da je, barem u mom slučaju, bio mnogo, mnogo, mnogo veći strah od uspeha. Šta će se dogoditi ako uspem? Šta će se dogoditi, da li ću i dalje imati slobodno vreme? Da li ću imati prave prijatelje? Da li će me ljudi voleti zbog onoga ko sam ja ili zbog onoga što vide ko sam ja? Da li će neko pokušati da me opljačka? Da li će neko pokušati da me ucenjuje? To su sve pitanja koje su povezana sa, da li ću imati svoj privatan život? Jako, jako važna stvar za mene je da imam svoj privatan život. Tako da odem u restoran, da ne moram da se krijem. Ok, sad da, ovo ja ne pričam kao, ovo su samo pitanja koje sam ja projektovao kao jedan od strahova kada je u pitanju uspeh. Sa druge strane, ono što stvara veliki pritisak i ono što ja danas vidim u svom životu, a vezano je upravo za uspeh, jeste da li ću imati dovoljno energije i snage da održavam ovaj podcast. Da li ću ispoštovati sve ljude koji slušaju dobrim i kvalitetnim sadržajem svake nedelje, svakog petka. Da li ću moći da izdržim sve to? I to onda stvara, odlazi u neku vrstu stresa, kasnije se to pretvara i u anksioznost. I to je nešto što počinjem da vidim sve više i u mom slučaju. Ali svaki put kada
To je ono što je dobra strana ovog mog posla, jeste da sam imao nekoliko intervjua vezano za stres, tako da samoregulacija stresa je sada tu dolazi, i samo posmatranje i razne druge aktivnosti koje mi pomažu da ok, čekaj, vidim da je nešto postaje veliki strah. Prvenstveno vezano upravo za ovaj... da li ću moći da održavam uspeh koji smo postigli. I onda kažem sebi, čekaj da vidim, ok, da li je to realna stvar? Da li on stvarno postoji? Da li je to opipljivo? Da li se to dešava? Ili mislim da će uskoro početi da se dešava? Aha, mislim da će početi da se dešava. Čekaj da vidim, šta ja mogu da uradim da se to ne dešava? Da li ja treba da se bolje organizujem? Kako da se više opustim? Kako da više uživam? I sad tu otvaram jedan novi rad na sebi koji mi pomaže da sprečim da upadnem u tu zamku. Jer to na kraju krajeva i predstavlja jednu vrstu zamke. I strah od uspeha nas parališe. Ja mislim da je to jedan od najvećih izazova sa kojim se borimo. Zato što na stvarno greške i neuspeh su sastavni deo. Upoznati smo sa tim. Poznato nam je. Strah od uspeh je izlazak iz tog komfora. Uspeh je izlazak iz svog tog nekog malog sveta u neki mnogo veći svet. I za mene je ovo stvarno bilo jedan od većih polja na kojima sam radio i dan danas radim. I svi ovi neprijatelji samopouzdanja, kako sam ih nazvao, čisto da bismo ih lakše i zapamtili, su povezani, usko povezani, i kada rešimo jednog u jednoj situaciji, u jednom periodu našeg života, to ne znači da se on nikad više neće pojaviti. Na nekima ćemo morati da radimo svakodnevno. Kao super jedan primjer za ljude koji su alkoholičari, pa koji su se izlečili. Oni kažu, jedan od njih je rekao, u stvari Rich Roll podcaster isto, on je rekao, ja vodim borbu sa alkoholizmom svakog dana i vodit ću do kraja mog života, i kada sam prihvatio to, postalo mi je lakše. Jer ti se nikada ne izlečiš, pod njegovim rečima. E, isto tako i samopouzdanje. Ovi modeli razmišljanja koje vam ja nudim sada i o kojima pričamo, na nekima ćemo, u poređenju sa drugima, lako možemo da upadnemo. Vidi kako ovaj radi. Čekaj. Ajde da mu čestitamo kako on to radi. Strah od uspeha, šta će biti sa mnom? Da li ću ja moći da imam snage za sve to? Da. Podsjetnik svakog dana. Treći neprijatelj samopouzdanja jeste beg od odgovornosti. I neću se puno zadržavati na ovom. Ono što je za mene predstavljalo prekretnicu kada je u pitanju odgovornost, jeste da odgovornost predstavlja teret sve dok ga ne prihvatimo. Dakle, dok god je odgovornost... Zamislite da nosite neku kutiju, tešku kutiju. Ta kutija je odgovornost. Znači, ja ne poričem da je odgovornost teret, ja ne poričem da odgovornost je nešto što je lako i teško je. Teško je doneti neku važnu odluku, teško je imati odgovornost. Zaista. Međutim, zamislite kao neku veliku, veliku kutiju koju pokušavate da nosite na neki potpuno neprirodan način. Skrenuli ste ruku, već vas bole leđa i vi vučete tu kutiju, umjesto da tu kutiju uzmete čvrsto sa dve ruke i da je držite kako treba. Onog trenutka kada uhvatimo odgovornost na pravi način, kada je prihvatimo na pravi način, kada je uhvatimo sa dve ruke, ona postaje mnogo lakša. Odgovornost za mene predstavlja kontrolu. Dok god je neko drugi odgovoran za ono što se meni dešava u životu, ja nemam kontrolu nad tim. Kada nemam kontrolu, ja nemam slobodu. Kada nemam slobodu, ja bežim od toga. Ok? Kada imam odgovornost, kada je odluka koju sam doneo moja odluka, kada stojim iza toga, ja imam kontrolu. Kada imam kontrolu, imam slobodu. Kada imam slobodu, osjećam se prijatno, želim da budem tu duže. Taj koncept odgovornosti je kod mene prelomio, promenio, i meni je postalo lakše. Sa druge strane, kada pričamo o odgovornosti, ima jedna super priča, a to je, to malo pre smo pričali o uspehu,
sad ćemo malo pričati i o neuspehu. Mi izbjegavamo odgovornost zato što ne želimo da nas neko vidi kao neuspešno. Ne želimo da napravimo grešku. Ne želimo da ta greška bude povezana sa nama. Zašto? Zato što se mi poistovećujemo sa tom greškom. Ali ja kada napravim grešku, ja nisam greška. Ja sam napravio grešku. To je jako važno da razumemo. Kao koncept života. Dakle, kada napravimo grešku, mi ne postajemo greška. Mi smo napravili grešku. Uspeh i neuspeh se često vide kao jedine dve moguće destinacije. Ako nešto krenem da radim, bit će uspešno ili bit će neuspešno. Za mene to ne izgleda tako. Kod mene izgleda uspeh i odustajanje su dve moguće destinacije. Neuspeh, put do uspeha. Neizostavno je da ćemo napraviti greške na putu do uspeha. Čak i kada smo uspešni, čak i kada sve ima veći smisao, i dalje ćemo praviti greške. I dalje ćemo biti neuspešni. E sad tu se postavlja pitanje koliko dugo ostajemo u toj grešci, koliko dugo se bavimo njom. Koliko izučavamo, da li izučavamo onoliko koliko je potrebno ili izučavamo mnogo duže. Koliko ostajemo zaglavljeni tu. Taj koncept uspeha i neuspeha, odnosno uspeha i odustajanja, je oslobađajući u mom slučaju. Dolazimo do četvrtog neprijatelja, samokritike. I ja nisam pristalica tih napada na sebe. Zašto sam to ovako rekao? Jer nikada neću sebi reći da sam glup, da sam budala, da sam baksuz. Te reči ne postoje u mom rečniku. To neću reći nikome u svom okruženju, niti ću to ikada uputiti sebi. Iako smatram da za neke stvari nisam najpametniji, definitivno ne smatram da sam za neke stvari glup. I tu je ozbiljna igra reči, zato što samo kritika i te kako utiče na naše samopouzdanje. Jer kada konstantno napadamo sebe, kada smo izloženi tim internim napadima i kada na sve to dodamo realan svet koji nas okružuje i ljudi koji su ponekada zli prema nama, odnosno nisu najbolji prema nama, koju mi poruku onda dobijamo? Kako možemo imati? To je kao da konstantno sipate neko loše ulje u auto umjesto goriva. Ali to je bukvalno tako. Dakle, samokritika je otrov za samopouzdanje. Ja, kad ovo kažem, opet vraćam se na aroganciju, ja ne mislim da sam najpametniji. Verovatno kada budem to pomislio, verovatno će to biti znak da nešto nije kako treba, ali kako se zove... Zaista, samo kritika ne donosi ništa dobro. I ono što je dobra vežba kada je u pitanju samo kritika jeste da sljedeći put kada čujete taj glas u sebi koji vam govori glup si, nebitan si, šta god, čiji glas čujete? Kog roditelja, koji autoritet vam je to govorio dok ste bili mladi? Ili možda partner u vezi? Čiji glas čujemo kada se samo kritikujemo? To je zaista jako, jako važno da osvestimo. Kao lek za ovaj otrov jeste da sebe podsjetimo šta sve možemo, šta smo sve postigli, koliko smo zapravo sposobni. Jer samopouzdanje dolazi iz tog poverenja u našu sposobnost. U to da nešto možemo da uradimo. I kada postavimo sliku tako,
mi možemo da narušavamo svoje samopouzdanje ili da gradimo svoje samopouzdanje. Peti neprijatelj i poslednji na ovoj listi koji sam spremio za danas jeste naša potreba da se svidimo svima. I to je jedna nemoguća misija. Ima jedna super izreka koja kaže da prijatelj svih nije ničiji prijatelj, zato što jednostavno ne možemo biti u skladu sa svima. I za mene je oslobađajuće bilo kada sam shvatio da sve dok radim nešto što ne šteti drugim ljudima, da li im se svidelo ili ne, to je opet do njih, van moje kontrole, to nije moja odgovornost, jer beg od odgovornosti nas onda, kao samo ću se vratiti na kratko, to mi je sada inspirativno, kada bežimo od odgovornosti, mi onda dajemo i odgovornost koja nije naša, mi nekad preuzmemo. Kao, eto, vidiš sada, sad sam povredio njegovo osjećanje, sam rekao to i to. Da. Ulazimo u jednu zamršenu igru. Da se vratimo na potrebu, da se svidimo svima. Dakle, mi ne možemo da se dopadnemo svima. I rekao sam vam malo pre da ću pričati od neke dve slike koje bojimo. Mi imamo sliku u sebi, onu sliku koju mi vidimo o sebi, i imamo sliku kako nas drugi vide. Mi mnogo više vremena provodimo bojeći tu sliku kako nas drugi vide. Kroz brendirane stvari, kroz auto koji vozimo, kroz naš životni stil. Mi se često fokusiramo da se dopadnemo drugima, da nas drugi prihvate. Mi smo socijalna bića, mi smo društvena bića, većina nas ne bi preživela sami u prirodi, niti da imamo sve uslove sami. Samoća nije dobra za ljude. I samim tim, ovaj model koji imamo je razumljiv. Međutim, ukoliko više vremena provedemo bojeći tu sliku kako nas drugi vide, dok se poredimo sa drugima, dok pokušamo da izgledamo kao neko ko nismo, mi se oddaljavamo od one slike kako vidimo sebe. I što je veća ta razdaljina između kako vidimo se, kako doživljavamo sebe i kako nas doživljavaju drugi, čak i ako nas drugi doživljavaju kao veoma uspešne, a mi sebe vidimo kao veoma neuspešne, u jednom trenutku će da se desi neka vrsta sloma i mi ćemo ili odustati, povući se u potpunosti, i onda iznenadimo drugo, kao ne znam šta mu se desilo. Desilo mu se to da je previše radio na tome da ispuni tuđe očekivanja od svojih. Ovo sa druge strane opet ne znači da treba samo da se fokusiramo kako ja vidim sebe. I da se potpuno zanemarimo sve to oko nas. Ovo znači da treba da pronađemo neku vrstu balansa i da budemo u redu sa onim ko smo, i da ako smo na samom početku da razumemo da je u redu biti početnik, da je sa druge strane u redu biti. Da, ima amater i početnik, ima jedna super paralela gde je u redu biti početnik zato što si na početku, ali amater može biti neko ko se bavi 20 godina tim poslom, a jednostavno nije uradio ili napredovao ili šta god. Ali potreba da se svidimo svima nas odvlači u tu stranu, da bojimo tu sliku koju drugi vide, ovo sam ja, a mi zapravo unutra znamo da to baš i nismo mi, 100%. I to će tekako uticati na naše samopouzdanje. To je onaj model fake it until make it, odnosno pretvaraj se dok ne uspeš. I mislim da je to na prvu loptu zaživelo pre nekih deseta godina. Mislim da to danas više ne pije vodu uopšte. Zašto? Zato što sada ja lično barem vidim ljude koji se na taj način prikazuju drugima. Ja vidim kao prevarante, automatski su za mene otpisani. Kao jednostavno ne mogu da zamislim sebe da vodim bilo kakav razgovor sa njima. Samo zato što meni to ne prija. Zašto mi to ne prija? Zato što kada sam prvi put, kada mi je bilo predstavljeno to, pomislim, wow, ovo ima smisla, kao, ajde, hoću da na neki način da joj pokažem sebe, i on kao, čekaj. Ovo nema uopšte smisla. Zašto bih ja probao jedan sekund pokazivajući sebe kao neko ko nisam? Kome to donosi dobro? Meni ne, drugim osobama ne. Šta će se desiti kada se upale svetla? Kada se vidi moje pravo ja? I ponudit ću vam kao jedan od rešenja da odmah povećate svoje samopouzdanje, upravo rešenje za ovo.
I sada želim da provučem kroz ovih pet neprijatelja ovaj podcast kao jedan od primjera, opipljivog primjera, i nadam se da ćete vi koji slušate ovo uspjeti da kroz svoj primjer provučete ovih pet neprijatelja, da vidite šta vas tu koči. Poređenje sa drugima. Da sam krenuo, kada smo pokrenuli podcast, da sam krenuo da se poredim sa, ne znam, Joe Roganom, Rich Rollom, Tim Ferrisom, u tom trenutku to su podcasteri koje sam pratio, i da sam se poredio sa nekoj, Joe Rogan ima 10 milijardi pregleda, ne znam, ovi su toliko bolji, ja nikad neću biti. Ja bih se toliko ukupao u mestu u tom poređenju da verovatno nikada ništa ne bih ni uradio. Sa druge strane, da sam krenuo njih da imitiram kroz poređenje, i da sam krenuo da radim na isti način kako oni rade podcaste, to bi bilo neizdrživo za mene, zato što postoji, kao sad smo pričali o tom nekom foliranju, ali postoji određeni vremenski period koliko možeš da se foliraš, ne samo dok te drugi ne provale, nego dok ti sebe više nije ti mukat i kažeš, brate, dosta. Upravo kada prestanemo da se poredimo, kada dođemo u dodir sa sobom, kada smo u redu sa onim ko smo i kada smo u redu sa onim na način na koji radimo, onda krenemo i da uživamo u tome, onda krenemo da istražujemo, onda krenemo da se pronalazimo sve više i više u tome. Onda je život mnogo svetliji, mnogo više boja ima, samo zato što smo mi ono koje jesmo. Jako, jako važno. Drugi strah od uspeha, da sam krenuo da radim podcast i da sam se pitao kako ću ja da snimim 1000 epizoda, da li ću ja ikada moći snimim 200 epizoda. Ne, krenuli smo epizodu po epizodu. To su oni bebeći koraci. Kada dete krene tek da hoda, pa napravi jedan korak, a svi aplauz, kao da je istrčao maraton. Tako sam ja podržavao sebe kada je krenuo podcast. Jednu epizodu, drugu epizodu, treću epizodu. Svaka epizoda je najbolja koju smo snimili do sada. Svaka epizoda je najbolja. I tako je strah od uspeha postao nešto što je izdrživo. Zatim, u poslednjih nekoliko meseci primetio sam da se javio taj veliki stres. Da li će ova epizoda opravdati očekivanja? Da li ćemo izdržati ovaj period kada nismo u Srbiji? Koji je drugi plan? Pojavio se ovaj format. Pojavilo se nešto što sam maštao da radim mnogo pre pokretanja Ivan Kosogor podcasta. Evo 3,5 godine kasnije od samog pokretanja, i recimo 5-6 godina sigurno od prve ideje da se bavim nečim ovakvim, evo me, danas sedim tu i pričam i osjećam se super i sada mi ima smisla. Ja sam bio fasciniran idejom da jednog dana budem predavač. Nekoliko puta sam čak odlazio u hotele, gledao sale, razmišljao kako okay, jednog dana ću ovako da bukiram ovu salu, pa da dođem, pa da to bude 300, 400, 500 ljudi, pa da ja pričam. Ja danas snimam podcast. Jedan od podcasta koji sam snimio je pogledalo više od 100.000 ljudi. To je fantastično. Ali samim tim to je dovelo do nekih drugih stresnih situacija i potrebno je raditi na tome. I ja sam živo biće. I potrebno je razumeti sebe u tom slučaju. Beg od odgovornosti, da sam rekao, ok, ne znam, ja nisam odgovoran za da li će epizoda biti dobra, kvalitetna i tako dalje. To je do drugih ljudi, ja se ne bavim time i tako dalje. Da sam bežao od toga, da sam se stavljao konstantno odgovornost, odnosno kontrolu nad ovim što radim u podcastu, pogubio bih se. Potpuno bih se pogubio. Četvrti, samokritika. Ja znam da je poslednji intervju koji smo uradili milion puta bolji od prvog koji smo uradili. I svestan sam toga, ali da sam sebe napadao od samog početka, verovatno nikada ništa ne bih ni uradio. Da sam sebi govorio, ko si ti da budeš podcaster? Sad, isto jako važna informacija, ja sam pokrenuo podcast kada podcast nije bio cool da se pokrene. Jer sećam se
da sam pokrenuo, jedno mi je par ljudi reklo kao nemoj da snimaš ništa sat vremena, kao ograniči to na 20 minuta, kao pogledaj kako je na nekim tim televizijama ti intervjui i prilozi traju mnogo kraće, niko neće da gleda sat vremena. Jedni od najgledanijih podcasta su podcasti koji traju preko 2 sata. Dakle, kada smo pokrenuli da sam bio izložen velikoj samokritici ili bilo kakvoj samokritici, verovatno bih odustao nakon treće epizode. Verovatno. I potreba da se svidimo svima, nakon niza fantastičnih komentara, ja mislim da se komentare na YouTube-u mere u nekoliko desetina hiljada trenutno komentara ima. Među tim komentarima postoje jako loši komentari. Komentari koji su uvredljivi, koji su lako shvatljivi lično. I da imam potrebu da se svidim svima, ti komentari bi mi uništili samopouzdanje. Oni bi mi iscrpeli svu moguću energiju. Ali moje razumevanje onoga što radim i moje prihvatanje da se neće dopasti svima, da neće prijati svima, da neće leći svima i da je to u redu. Jer dok god ima ljudi kojima ovo ima smisla i dok god meni ima smisla, ja ću ovo raditi. Da li će se svidjeti, da li bih ja voleo da se, ajde krenemo od toga, da li bih ja voleo da se ovo svidjeti svima? Naravno. Ja ne krenem od ideje, danas ću snimim podcast, volio bih da se ne svidi 20.000 ljudi, ali da 100.000 ljudi se ovo voli. Ne, ja bih volio da se ovo svidi svima. Da li ja mislim da je to moguće? Ja ne mislim da je to moguće. I samim tim, to nije moja odgovornost, nemam kontrolu nad tim, ne bavim se time. Htio sam da proučam kroz primere, čisto da vidite kako vi možete kroz svoj neki lični primer da proučete ovo. I opet da se vratim, kada imamo samopouzdanje, mi onda vidimo stvari koje je potrebno da uradimo. I onda te stvari radimo. Kada nemamo samopouzdanje, mi se pravimo kao da ne vidimo stvari koje je potrebno. A svi, evo sada da neko zaustavi na ulici, kaže šta je ono što biste trebali da uradite, a ne radite i već neko vreme sebi pričate da ćete to uraditi, a ne radite. Svi bismo imali odgovor, neki odgovor. Svako u životu u ovom trenutku ima nešto što izbegava da uradi. Uključujući i mene. Da li to utiče na moje samopouzdanje? Da li to ima veze sa samopouzdanjem? I te kako. Ono što je zanimljivo kod samopouzdanja jeste da mi čekamo da imamo samopouzdanje da bismo nešto krenuli da radimo. Zapravo samopouzdanje dolazi kada krenemo nešto da radimo. Kada prihvatimo da smo početnici. Kada prihvatimo da, ej, ja ovo ne znam kako da radim. Dao sam malo pre, na početku primjer sa tehnologijom, sa kamerama. Meni je došao čovek koji radi na televiziji u 12:15 uveče da mi pokaže neku mašinu koju smo tad kupili, koja prebacuje kamere, kadrove. U 12:15 ja sam rekao, ej, ja nemam pojma kako ovo da radim. Daj, molim te, ako imaš vremena, dođe mi pokažeš. Ivan, moj imenjak, iz Obrenovca, došao, mi smo tu nešto pokušavali, onda smo se ispostavili da nemamo dobre kamere za to, moramo kupimo nove dve kamere. Okej, idemo dalje. Sada znamo. Sada se prebacuje kadar vrlo lako. Ali u početku ja to nisam znao. Pitaj. I hajde da prođemo kroz 4 stvari, odnosno 4 koraka koje vam mogu pomoći da odmah izgradite samopouzdanje. I kad stvarno mislim odmah ovo, ja stvarno verujem da može u vrlo kratkom periodu, ako ne i u nekih 10-15 minuta, da potpuno promeni tok vašeg samopouzdanja i vašeg života, nadam se. Prvi korak jeste povezanost uma i tela. Louise Hay dosta priča o tome. Postavila je jednu vrstu temelja, barem u mom životu, što se tiče u povezanosti uma i tela. Jordan Peterson u knjizi 12 pravila života, mislim da je prvo ili drugo pravilo, jeste da popravimo svoj stav, da ispravimo kičmu. Da, u našem narodu se kaže glavu gore. Ne kaže se to bez veze. To ima nešto u našem mozgu, šaljemo informacije, našim hormonima šaljemo informacije ako sedimo. Ako smo pogrbljeni, ako smo skupljeni ili ako smo ispravljeni, ako smo tu, ako pričamo, ako i odišemo samopouzdanjem. Dakle, prva stvar je da uhvatite sebe i vidjet ćete već u raznim situacijama kada nemate samopouzdanje, vaše telo će ispratiti taj osjećaj. Sa druge strane, u nekim situacijama kada imate samopouzdanje, vaše telo će također ispratiti taj osjećaj.
I kada znamo da su naš um i naše telo povezane na taj način, kada znam da, čekaj, u ovoj situaciji nemam samopouzdanje, ne znam šta, paničim, udahnem duboko, polako se smirim i svojim telom krenem da ispravljam samopouzdanje. Ispravljanjem svog tela krenem da gradim samopouzdanje u toj situaciji. Pazite, ovo nije ja foliram, ja lažem da imam samopouzdanje. Ne, ja podržavam sebe da krenem ka putu samopouzdanja. Drugi korak jeste zahvalnost. A zahvalnost da podsjetimo sebe koliko smo strava. Ej, nekad nam je potreban taj razgovor sa sobom. Kao što nam je potrebno da nam neko drugi nekad ukaže na naše snage, na naše dobre strane, isto tako je super da kaže, ej, pa čekaj bre, ovo radim fenomenalno. Neke komplikovane stvari objasnim na vrlo jednostavan način. Dajem im neka čudna imena, neprijatelji samopouzdanja. Šta znači neprijatelji samopouzdanja? Neko će da zapamti i sljedeći put kada krene da samom kritikuje, ček, ovo je neprijatelj samopouzdanja. Ona Ivan mi je rekao neprijatelji samopouzdanja. Čekaj, prestaću ovo da radim sa. Op, drugačije nešto. Znači, podsjetimo sebe koliko smo strava. U nekim stvarima. Da ne odemo u onu aroganciju o kojoj sam pričao, ali u nekim stvarima, čekaj bre, pa stvarno sam super sam u ovome. Daj da budem zahvalan što sam super u tome. Daj da budem srećan što imam ovo. Što mi je dato to. Ovo mogu da iskoristim. Treće je vežba 10 minuta, vežba koju pričam stalno, pominjao sam je u nekoliko podcasta do sada, vežba koja menja život, a to je da samo odlučimo ćemo raditi ovo 10 minuta. Šta god je u pitanju što nas plaši, što nemamo samopouzdanja, ok, radit ću ovo 10 minuta danas i da vidimo šta će se dogoditi. Jer kao što sam malo pre rekao, ako čekamo da izgradimo samopouzdanje, neće ovaj podcast vama izgraditi samopouzdanje. Neće ta knjiga koju ćete pročitati da izgradi vama. Wow, sad imam samopouzdanje. Ne. Možda će vas inspirisati da se pokrenete i to je ono što hoću da uradimo s ovom vežbom. I ove informacije su jako korisne, ali ukoliko ostanu na nivou informacija kao znanja, a ne primenjenog znanja i iskustva, šta? Možemo da pričamo do prekosutra o samopouzdanju, ali nećete ga imati ukoliko se ne aktivirate, ukoliko se ne pokrenete. I upravo ova vežba 10 minuta, samo 10 minuta radite to nešto što izbjegavate da radite već neko vreme. Samo 10 minuta. I znam da će lako tih 10 minuta postati sat vremena će postati 4 sata, 4 sata će postati dani, nedelje, nedelje, godine i odjednom imate 10 godina iskustva u nečemu. Vi ste taj neko ko sada uči druge ili svojim primjerom pokazuje šta je moguće. I četvrti korak, korak koji menja stvari, dao sam vam malo pre primjer sa šefom, to jest rekao sam da ću vam dati primjer kada je u pitanju posao, a to je da priznamo da nemamo samopouzdanja. Kad vam šef da neki zadatak, nešto da uradite, i vi ne znate, ne osjećate se sigurno, tu su neke kolege, ne mislite ni da oni znaju na vrata, šefe, dobio sam ovaj zadatak, voleo bih da guram na najbolji mogući način, ne znam odakle da krenem, ne osjećam se baš najsigurnije, ali voleo bih da naučim. Dajte mi neki savjet, šta da uradim, kako biste vi ovo uradili? Ne samo što ćete da samim tim se oslobodite tog pritiska, već ćete izgraditi odnos sa svojim šefom, on će da kaže, čekaj bre, ovo mi je stalo. Vidi ga, ukazat ćete mu poštovanje. Ovaj misli da ja, ovaj zna da ja mogu, wow, on veruje u mene, ok, super mi je, prija mi je ovaj lik. Pokazat ćete da vam je, kao što sam rekao, da vam je stalo do posla, izgradit ćete poštovanje, izgradit ćete bolji odnos, poboljšat ćete svoju poziciju na poslu. Jer sada šef ima poverenje da vi nećete nešto uraditi, da kažete da ste uradili. I sa druge strane, naučit ćete kako da to uradite. Naučit ćete. Ja i dan danas, ako je nešto novo, nemam pojma, ej, kako ti ovo radiš? Ja ne znam. Većina intervjua koji sam snimio polazili su upravo iz te moje radoznalosti kako da nešto uradimo, kako da živimo bolje, kvalitetnije, duže, kako da se hranimo zdravije, koji je to pravi trening, da li je zdravo ovo, kako da se probudimo odmorni, šta, sve su to pitanja koje su mene lično
Zanim, kako žive pčele? Kako pčele komuniciraju? Mislim, mesto kada nemamo samopouzdanje, umesto da se foliramo i da ne, ajde priznamo da ne, ej, ne osjećam se baš najsigurnije da radimo ovo. Kako mogu da radim bolje? Kako uopšte mogu da uradimo ovo? I kada postavimo stvari, ova četiri koraka, povezanost uma i tela, znači da ispravimo svoj stav, da svom mozgu pošaljemo informaciju da sada je vreme da drugačije razmišljamo, drugačije vidimo, kada smo zahvalni za ono za koliko strava jesmo, kada samo radimo 10 minuta i kada priznamo da nemamo samopouzdanja, to će podići nivo našeg samopouzdanja na mnogo veći, veći nivo. I tada, bez obzira sa čim se suočavamo, mi možemo da izvučemo iz sebe snagu koja nam je potrebna da se izborimo sa tim do kraja. Jer ja mislim da se upravo i to i svodi na samopouzdanje, a to je na to poverenje da ćemo nešto uraditi. Isto tako, želim da vam ponudim još jednu sliku. Jer često se priča o samopouzdanju, pa eto, nemoj da odustaneš, nemoj nikada se predaš. Nekada samopouzdanje znači predati se. Nekada samopouzdanje znači imati poverenje da ta borba nije za nas. Da je ta borba bespotrebna. I prihvatiti da to nešto nije naša stvar. To je odlika samopouzdanja. Dao sam na početku primjer maglova i naših razgovora. I nakon jednog od naših razgovora, ja sam ga pitao da me posavetuje kako mogu da krenem da vodim društvene mreže na kao što, čime se on bavi. I on mi je stvarno dao nekoliko super saveta. I ja sam to krenuo da primenjujem, imao sam 3 ili 4 klijenta u tom trenutku i ja nisam uživao u tome, ja sam shvatio, ovo je katastrofa, ovo me stiska. Od tog poređenja sa drugim, od želje da budem kao Milan Maglov, ja sam otišao neku potpuno drugu stranu. I nije mi prijalo, to nisam bio ja, bilo mi je muka od sebe, imao sam muka kao da mi neko cepa kožu. Ja sam odustao od toga. Najbolja odluka koju sam mogao da donesem. Najbolja odluka koju sam mogao da donesem je to. Jer to poverenje i to samopouzdanje da nešto nije za nas je isto ključno. Nadam se da ideje koje sam vam ponudio u ovom podcastu da će vam biti korisne, da će vam biti interesantne. Kao što sam mnogo puta do sada rekao, molim vas sve preispitajte, sve uzmite sa velikom dozom rezerve i isprobajte. Isprobajte i vidite da li je ako ispravite kičmu, da li imate drugačiji osjećaj u svom telu, da li ako podignete glavu i vidite širu sliku, da li vam je lakše da se izborite sa nekom situacijom, odustanite ukoliko je to nešto što pokušavate da ostvarite, nije vaša stvar, jer ima jedna super izreka i sa tim možemo da završimo, je da nije važno na koliko visoku planinu smo se popeli, koliko smo se popeli na pogrešnu. I eto, pričao sam o samopouzdanju, me odvela na nešto što deluje kao suprotno samopouzdanju, ali znam da pogotovo u ličnom razvoju, pogotovo danas, gde se dosta svodi na tu neku agresivnu ličnu, na taj neki agresivan pristup da sve moram, ja sam, ja ću, hajde da se mre opustimo, hajde da pogledamo širu sliku. Ajde da pričamo o ovim stvarima na jedan opušteniji način. Ajde da ponudimo neke konkretne, praktične tehnike, neka rešenja. To je poenta svega, barem što ja radim. Hvala vam puno što ste slušali ovaj podcast. Hvala vam što pratite ovaj podcast. Najbolji način da nas podržite jesu jednokratne PayPal donacije i Patreon. Prijavite se na ovaj YouTube kanal. Komentarišete da li postoji neki neprijatelj samopouzdanja koji vama pada na pamet, neki sa kojim se vi suočavate u životu. Ispričajte neki svoj primjer. Uvek su ti komentari dobrodošli, ja čitam komentare tog tipa, ne osvrćam se na one negativne, ali kada je u pitanju neki konstruktivan komentar koji ima smisla, onda ljudi iz mog tima mi uvek ukažu na to, tako da odgovorit ću
odgovorit ću na te komentare. Hvala i eto, zaista se nadam da ćete nakon ovog podcasta razmisliti na kom to polju nemate samopouzdanje i šta je ono što možete da uradite da izgradite to samopouzdanje. Želim vam svako dobro i vidimo se sljedeći put.